Šišov je drugo na ćelovo, tuk je spavao, a ovaj lik je napravio otrovi slatkiš od sunđera. Malo je reći da su oni totalno preterali. Lik ide i secka kupaći devojkama na plaži. Čekaj, jel si ti normalan, brate? Ovo je nerealno. Svi su u šoku, pazi baba koja gleda. Je li moguće ovo? Znači, please, ništa iz ovog videa ne radite, znači nemojte da vam pade na pamet ovo. A ona je htjela da radi kao challenge, razumeš? Gde može da stavi cijelu šaku ovako. Jel ona to posaglavila šaku? Ne! Okej, ovo je možda čak i prank, ali izgleda kao da je totalno zaglavljeno. Užas. Ovo čak i nije toliko strašno, kako ide video sve dalje i dalje. Videi postaju sve ekstremniji. Na kameri su ljudi uhvatili ovo ovde ispred svoje kuće. Sad pomisliš da je lopov ili neki čudni dostavljač, ali nije ništa ukrao, samo je ostavio stvari, slikao i pobegao. Ušao je u ovaj auto kao neki lopov. Da li ste vi svesni da ovo izgleda opasno? Zapravo, lik je ostavio ovo ispred vrata. Viršle i piše nešto na papiru. Ti mene zezaš. Šta je ovo? Mislite sad kao on pere svoj auto, ništa čudo, zar ne? Sačekajte samo sekund. On je video lika koji ovde nešto radi ispred svog auta. I kroz ove lupice odlučio da ga pokosi skroz. Znam da se sad smijem, ali meni je ovo da neko uradi. Znači, poludeo bi, došao nigde vidi kao što se dešava, što me prskaš, si normalan. Otišao iza, mislio je kao, ajde, verovatno tripujem, nije mi niko isprskao, opet on! Opet je došao ispod rupe. Ne, znači ja ne mogu da verujem. Mislite koliko morate da budete polupani, da ošišate druga dok spava na ćelavo. Oh my god, znači, ja stvarno ne znam. Evo, iskreno vam sad kažem, da meni neko to uradi sa ovom mojom frizurom, ja nemam pojma. Ja ne znam šta bi radio, evo, kunevam se, ne dajem ideju. Zašto misliš da je to dobar prank ili kao smešan video ili tako nešto? Ti mene zezaš. Probudio ga je kao što vidite ovde, prošlo sad ima njegove reakcije. Da li je skontao na kraju ili nije? Samo je zamišljeno da se meni to desilo. Svako ko sad ne ostavi like, probudit će se sutra ćelav. Zato brzo ostavite like. Biće smešno ako neko ko nema kosu gleda u fazonu. Dobro, neće da imam kosu. Evo, pogledajte njegovu reakciju. Poludeo je, realno svi bi. Lik kupuje skupe stvari i skenira ispred nekog, tako da on sad ne mora da plati, nego ova devojka, to je žena pored. Znači, pogledaj, on gleda kao, ček. Jesi ti to upravo skenirao na moj kasi i otišao? I to je to, sad je skenirano, neće više da pišti ono kada prolazite kroz radnju, tako da realno nije ukrao, on je skenirao. I to je to, otišao. Ja ne mogu. Ovaj video postaje sve ekstremniji. Ja vas volim da ništa ne radite. Odlučio da napravi burger na glavi ovog lika koji je skontao da ga neko snima, a nije ni svestan da mu lik pravi burger. Šta je to stavio? List! Okej. Ne. Palo je. Kako je to zapravo presmešno? Zamislite vi kakav ludak možete biti da ustanete kao ovaj lik sa tim šarenim kačketom i da kažete danas ću da pravim burger na glavi od ljudi. Okej, moram da priznam, ljudi, ovo je presmešno. On je mislio da ako se obuče kao maka, niko neće skontati da je zapravo lopov ukrao je telefon. Oh my god, zapravo je samo prank. Ja ne mogu da verujem, znači šta ljudi sve rade, ovo je nerealno. Ček. Zapravo nije ništa sad ukrao, samo je hteo da padne. Da vidimo, on će biti, samo će im sigurno reći prank i kao to je to. Da, znam, okej, ovo nije toliko ekstremno, zar ne? Ona je mislila da može jednom rukom da pere auto, ali je previše jak mlaz. I pogledajte šta se desilo. Jednostavno je sve poludilo, crevo je totalno poludilo i ne možete više da ga zaustavite. Kako će zaustaviti crevo? Znači vidite da ide svuda, bukvalo ide svuda okolo. Nema šansa da ga niko zaustavi. Verovatno mora da istekne vreme pa tek onda da stane jer ovo ne može niko. Lik je zaspao i zamislite koliko je lud ovaj ceo prank. Da su bukvalo policajci došli i prankovali ga. Znači ja ne mogu da verujem. Posle izlaska lik je došao u Mac da jede. Cijelo društvo se sprda sa njim, stavljali su mu sve stvari na njemu, pogledajte ovo, napravili su toranje od smeća na njemu. I još da stvar bude luđa, bukvalno policajac dolazi i stavlja još i njegovu kolekciju smeća ovde, ja ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem šta se ovde dešava, policajac bi realno trebalo dođi da kaže, ajde kao, nemojte se zezati, lik je zaspao, možda mu nešto nije u redu, ajde vidimo šta je. Ne, policajac dolazi i sprda se sa njim. Ne znam zašto je postao trend da recimo na nekoj visini ovako bacate vaš telefon. Ovo uopšte nije pametno. Ne znam da... O, nije pao? Čekaj. Će ovo stvarno da pade na kraju ili neće? Uspeo je! Zapravo je baš stabilan. Okej. I... A! O, nije ispao, jel ti mene zezaš? Znači, svaki put fali milimetar. Obratite pažnju, stavili su mu brašno posred šake. Sada je cilj, zato što on spava, da ga onako zagolicaju negde po faci, da uzme tu šaku gde ima brašno. I se skroz izbože, okej, da vidimo da li će da uspe. Ajde, još malo. Čekaj, evo ga, probudio se. Počeo se s jednom rukom, ajde drugom, ajde. I... Jel ti mene zezaš, uspelo je. Ovo realno nije toliko ekstremno, znači ovo je smešan prank, iskreno. Šta se ovde dešava, oni čiste neko blato ovde. Čekaj. O ne, ovo je loša ideja. Još je...
pao. Njega baš neće danas. Aaaa! Okej, okay. Ovo stvarno nije pametno. Ovo je neko jezero gdje su guske, vidite desno. Pogledajte sad, postoji mali problem. To je njihova teritorija i pobesnele su! Nikad ne uskačite tu jer će vam se ovo desiti. Kako su se brzo teleportovali, znači bukvalno za 2 sekunde su došli sa jedne strane na drugu. Pazi ovo, oh my god, ovo je creepy. To je bukvalno noćna mora, ako ćemo realno. Elena je Rock Fema, a ostavite i vi subscribe da ne propustite 12. augusta Back to School kolekciju. Rančevi za školu i sav ostali primor izlazi 12. augusta. Šta mislite, da li je ovo svešto ili previše? Lik je pokrasio cijelo sedište vodom. Čekaj, ja sam ovo video već 100%. Ako ovaj lik padne i ni ne sedne, da video sam ovo. Meni svi kažu kako sam jako pocrnuo na moru, ali pogledajte tek njih. One su stavile fake tan, to je ono što imate kao sprej. Stavite sprej i budete ekstremno tamni. Ma postoji mali problem, ovo izgleda užasno kod njih. Tako da sad ćete da vidite reakciju njenog dečka. Lik je u fazonu, stani. Jesi ti postala, šta se desilo za tvojom kožom, te bre gledaj ovo. Ako želite nekom život da uništite, uzmite čokoladu i stavite sunđer. Koliko ukusno izgleda ova čokolada, ali samo kad pomislim da će to da izgleda ekstremno ukusno, a osoba nema pojma da ovo uopšte nije kolač, nego glupi sunđer. Ja ne verujem. Još je stavila kao za tatu, razumeš? Jer to je napravila tati. Ja sad stvarno ne znam šta je sledeće, ali bukvalno nema njegove reakcije. Otvorio je ovo i tu se završava s time. Možda je skontao da je sunđer ili nešto, nema pojma. Ako mislite da je pametno da stavite slime na svoju kosu, sad ćete vidjeti zašto nije. Delovalo je kao da je sve okej, ali kad je lik povukao, tu je bio kraj, shvatili su da je zaglavljeno skroz i ona je ugasila snimak iz straha. Najviše mrzim kad se ugasi snimak na najbitnijem delu. Mi sad ne znamo da li je ona uspjela da skine, da li je morala da skroz osviša kosu, nemamo pojma ništa. Ali vidi se da je jako zaglavljeno ovdje. Oh my god, ne. Ovo je čovek i ne, nije lutka u izlogu. Čekaj, kako se toliko dobro prerušio? Oh my god, iskreno ja bi pomislio od 100% da je lutka. Baš je ljude koji prolaze. Čekaj, kako ga obezbeđenje nije izbacilo odavde? Evo iskreno, ja ovo da uredim bukvalno odmah istog momenta bi pozvali nekog i rekli bi napolje što radi, što je si normalan. Tako da kao što vidite, baš i nije dobro prošlo. Jer se ljudima svidjelo, on je hteo da ih uplaši, ovo nevojka čak došlo da ga stigli odavde da mu baci pet. Evo ga, znao sam, došli su ljudi iz obezbeđenja i rekli su mu napolje, odmah. Zamislite da vidite ženu koja je zamrznuta i napravila je foru kako i ovo ovde lutka zapravo obuče kosu. Realno svaki normalan čovjek bi došao da je pita, čekaj, jesi okej? Okay? Da li je sve u redu, šta se dešava sa tobom? Tako da i ovaj koji stima, i ona je pobesnela! Bilo u fazonu kao, što ti mene diraš, alo? Ja sam samo htjela ovdje da budem... šta? Okej, ova devojka ima neki problem. Dostavljač je samo htjela da ostavi ovu kutiju ovdje. I to je to realno ostavio i od... šta? Čekaj, ovo čak nije ni fake, bukvalno je stvarno iz kutije izašao robot kutija. Oh my god, ovo je nešto najčudnije što sam ikad video. Sad malo imam traume od kutija posto ovog videa. Mislim, 100% je fake, ali kao, šta? Pozalice, uopšte nije dobra stvar, zato što se ekstremno teško skida. Ova devojka imala ogroman problem. Znači, ja ne mogu da verujem koliko je to strašna stvar. Kada ne možete da skidete nešto sa face. Okej, nešto, ako nacrtate lupom na ruci pa obučete duks. Ali lice, kako da pokriješ lice? On je mislio da je cool ideja da recimo baci vodu na auto od ovog lika. Ne, nikako nije bila dobra ideja. Šta se desilo? Ne znamo. Otišli su iza, verovatno neke batine, tako je delovalo. Jer je lik ustao ekstremno besno iz auta i krenuo da ga juri. On je mislio da je prespešno da baci ovako lopticu ispod pa da ispade kao da je juri, razumeš? Ali ovoj devojci se nije svidjelo. Podigla ga je bila u fazonu, beži ili neće biti dobro. Koliko je opasno, what? Ček si lik šokirao, pogledajte mu facu. On je bio kao, ček. Okej. Okay. Izvini, ovo je samo video, šalimo se. Pazi kako je besto pogledala u kameru na kraju. U fazonu, sklanjajte se, sad ću vas pokitati sve. Kliknite gore za sljedeći video i ne zaboravite, 12. augusta izlazi Back to School kolekcija.